scena, sve pružene korene, ne vidite se jedan koren. Ispustiš, to je druga pozicija. Dobro? A treća? Ajmo, ruki nam se ozove. Počet. I idemo opet u plije. Šta je plije? Šta je plije? Aha, i jedan, dva, neće prijeti. Sad zlažem se sve. Tri, četiri, vraćam jedan, dva, tri, i još. Jedan, dva, tri, četiri, vraćam jedan, dva, tri, sad treći. Idemo opet u plije. Dakle, nisu skroz prekupljene kolena, osoba, lekcijna kola, tako. Isto, primjerna pozicija, dva, tri, i četiri, jedan, dva, tri, dva, četiri, vrša Anastasija, dva, tri, i četiri, još, jedan, dva, četiri, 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 četiri,